Marko Đedović očitao bukvicu Jovani Cvijanović jer je zaključio da je pokušala u dogovoru sa Nitom Stanojlović da napiju Jovanu Tomić Matoru. Nisam htela da je napijem, rekla je Jovana. Ti ćeš nekog da napiješ, da ti j mamu p, rekao je Đedović. Nemoj da im se mešaš u odnos, Jovana, rekao je Munjez. Nisam nikog htela da napijem, samo sam stavila na sto, rekla je Jovana. Napravite plan da je napiju večeras. Mrš lažovi, rekao je Đedović. To je Jovanino pivo, rekla je Anita. Šta je s tobom, jel si ti retardirana, rekao je Đedović. To je Jovanino pivo kod mene, rekla je Anita. Tebe je Bog napao, ti si osakaćena. Veća kazna ti ne treba, rekao je Đedović. Ja tebe ne diram, ja sa tobom nemam problem, rekla je Anita.